juče za ruke se drži. Znaš šta ja ti e, vidi, hoću ja ti ovo da ti kažem, ali kaži, sad prijateljski ajde, ti priča. Kaži. Evo sad se ne zajebavam. Pa šta si se bavao sad? Nisu se zajebao, nego ti ovo sad za nju ti kažem. Kaži. Znači, ti se držiš za njom ruke i sa njom sve fino, braniš je, ne napadaš je i ona ustane, brate, vidi da kamera snima u nju. Jesam li u pravu? Da. Vidi da kamera snima u tebe i nju i ona ustane i kaže, nema više mi se obraćaš, idiote. Da, to je problem. Idiote. Da. Čekaj. I posle 5 minuta se obratim na meni pruža ruku. Čekaj, to je tebi to u redu? Gde je u redu, pa nije normalno. Mršneš je, brate. Sprda se s tobom. Evo, Miki. Ko? Ne, sad pričavam ozbiljne teme. Ne laže, sad je dobar. Ne, bez zebancije. Šta? Da bez svakog mogu da zamislim realitim, ali bez njega i Baneta ne bi mogu. Njih dvojica kad bi otišlo, najviše bi mi pustilo. I meni isto. U netis, bez ono što sam dobar s tobom i s drugim nekima bolji, ali njih dvojica su mi ono... Dobro, dobro, ajde pričavamo nešto. I ne seri. E to mene nervira, brate. Vjerujem. E to me nervira samo kad čujem to da priča. Ja, brate, tebi mogu da kažem. Ja nikad u životu. A? Tebi ću da kažem. Ja, brate, moj za njih... Pa 5-6 godina nikad. Šta? Nikad ovako dugo bez ribe nisam bio. Ne čujem te. 5-6 godina, evo mi najduže da nemam devojku. Ja sam navikao da budem s ribom nekom, da se mazim, da pričam, da otvoreno s nekim, razumeš, imam neku komunikaciju. To meni prija. Ovde, brate, ne mogu da verujem da to nisam našao. Ja sam mislio da je... To što su oni rekli, ja ni ne znam što ne radi. Sam mišljio da je ona normalna, razumeš? Ko bre normalna? Maco, ona nije normalna, presna. A gdje je normalna, nemoj me sam mislio, otkud sam znao ja. A gdje je normalna, Boro, nemoj pričati glupost. Ustane iz čiste mira, da. Vidi da je snima kamera i sad da ispadne ona simpatična. Ali tako ili nije tako? Ali sa mnom kad je sa mnom, ona priča normalno. I ona tebe je tad ukanali, jer narod gleda. Da, ukanalila me dosta puta, ali meni to ne smeta, zašto nije istina. Ona ustane kad je kamera snima i kaže, nemo više mi se obraćaš. I to ti ispada kao da ti nju smaraš svaki dan i kao ti da nju učiš. Da, eto kamere će da vidi ako je smara. Nikad. Ona je došla opet tu da legne. Meni ona ne smeta ovako. Samo kad pravi te probleme, tad mi smeta. Kad mi kao napadaš čista mira. U tom trenutku ona ovaj... Možda narod ne gleda, razumiješ? Samo pogleda tad kako je ti smaraš. Da, ima i toga. Pa, je li? Ali ljudi koji mene znaju, zamisli samo to da puštam i bi rekli, jebote šta je ovaj da živeo, normalan ovaj. Jeste, jeste. Kapiraš? Jeste. Nikad, brate, nisam bio ovako bez... Na tebi kažem iskreno, uvek sam imao neku ribu jednog nedeljno da se vidim. Nemo ne seks tu priča, ja samo se sa ribama i družim, bre, jebote. Ma dobro, znači, istina je da si imao 200 žena. Nemoj sad to, ti se družiš. Ne, ba, 200 žena. Pa dobro, a koliko? Ne, imao sam sigurno više, ali nisam spavao sa 200 žena. Spavao sam možda sa manje od 200 žena, sam spavao sigurno, ali to mi nije bitno. Nikad nisam izdao u životu. To mi je krivo ovde što mi se to desa. Nikad, brate, u životu, evo, kunem ti se, krsto mojim. Blins, tri ribe. Sa sve tri sam bio. Jedna ne zna. To nikad je, i kad sumlja neka, nikad izdo, nikad u životu devojku nisam. Nijedan ne zna za drugu, jel? Ne, nikad u životu. Jedna zna, možda... Pazi, oni se znaju, tri sede tu, jedna zna da su... O, dve znaju da sam bio stojan, a ove ne imaju veze. I nikad ni izdo devojku u životu nisam. U životu. I ovo sad što mi se ovde desilo, nisam da znao, brate. Koga si izdo ovde? Pa ne, ono kao šta si imao s ovom, to je meni teško palo ispade, kao da sam se ja hvalio vama je nešto, razumeš? Kao da sam napravio sebe. Kao, teo da dignem sebe nekog da spustite, to mi je teško palo. Joj, pis, to mi je tako teško palo, kurim se, brate. Majte. Nisam mogao spavam dva dana. To sam se obrukao za života, brate, kao da sam... Ne mogu ti opišati. A dje, brate, ti se nerviraš zbog budalaština. Moram ti priznati to, iskreno. Baš zbog budalaština. Ti ne znaš što... Pazi, kao dve te razgleda. Dobar reče. A, ste dobro ovde. Pjevaj. Bože. Kao da bude ono naš atmosfera. Opuštena. Ja mu kažem, izvijete se, jer se ja i vi poznajem. On je kao, ja vas sad, ja uzmem što nekako, ja vas, gospodine, ne poznajem. Ne vidim ovo što je smisao vaše ovde komunikacije sam. Što je ovdje živodno? Nije pojem prvijek, jer znaš što ja onda liči kad on počne izvijeti? Dačko. Upiču. Ne na usta. Stigli je
Pa sinoć nisam puno psovao, nisam. Nemaš glas. Šta? Nemaš glas. Imao sam sinoć glas, pres. Mogu ja sada psujem, čuje se kad psujem. Čuje se, ne brine. Čuje ko treba. Ovaj Ranković je meni predosadno. Šta Ranković? Dosadno mi to da pričam non stop. Ti to okej. Okay. Ona stalo isto kora. Ona ima tri rečenice ko kalup. Ne, ja je pitan stalo za Ranković. Ja je pitan non stop. A on je ovako narađio. A on je poslao crnoj pocijenu. Ali Nadu Obrić kako je biti vjerovno. On je poslao crnu limuzinu. Dobro je Žiža, vjerujte mi. Dementna je. Samo pobjeđuje na keca ako preživi. Ako preživi, niko je nije rao. Majke mi, ja dok sam gledala, ja sam mislila svaki čas kad je ono se ona potresedeo gotovo, gotovo. Života. A život, prije ću mi nikde gleda. Prije ti ja srće. Samo će mi presjeći srce i... A što li Jackson stavio njegovu sliku ovdje? Što kažeš? Što li Jacksonova slika ovdje? Stavio da bi bio bitan, da bi bio u kadru. Treba to skloniti. Da bi bio u kadru kraj stavio. On je ozbiljno počeo da igra igru. A on ne zna da tu... Ste ih neću pokazati nikad. Ja mogu ovako da spavim? Napravi. Realiti može te napravi. Uglavnom te napravi da je bilo herojem teško može te napravi. A to ti sve cena, brate. To ti sve cena. Ne razumeš? A moraš vidjeti. Ne znam. Po moj savjet, samo sada se kloniš nje. Ja, brate, volim da pričam sa svima. Imaš i gdje da pređeš na drugo mjesto spavaš? Ne. Samo tu. Bane, to krevet i onaj njen. Tamo ne pada mi na pamet, onaj donji dom gdje. Meni odgovara tu kod vas, da smo mi. Tu mi je bolja energija nego dole u dom, popravni gdje. Dobro si rekao popravni dom. Što ona deca zrela za popravni dom, kunem ti se. Meni Keva, kad sam bio nemiran, ja i Borazir, Keva nas tim plašio, kako je na me. Tom! Tom! Da se smiriš. Šta ti kaže? A ići te u dom, kao da je popravljite se, plašiš se, klinac. Pakujte se, idete u dom. Mi probleme pravi, ne razumeš, dečije. Nema veze, bre, bolimo. Ne, najgore sad ja tebi kažem, Janjuše, što si sprdaš, što lažeš, a ja lažem i sprdam se. Ne razumeš? Kapiram. Priznajte, lažemo svi, brate. Ljudi, pa već je obmana. Šta da hoće da kaže da su ovi parovi da su top, da ne lažu? Obmana, obmana. Daj ne zajebava. Kao ti lažeš. Pa reci mi, brate, šta sam te slagao? Sve si slagao, kaže. Pa reci mi primjer, daj primjer. Kao za mašinic, pa to je sprnja, to svi znaju da je zezap. U realitiju si, mora da praviš nešto da se zezaš, jebate. Da. Ali ja ne radim ništa na silu, meni to sve spontano, razumeš? Jebote, gledaj. A po tebi ko najviše lažao ovdje, iskreno, u realiti? Lažao? Da, ali iskreno, ajde. Čaj jebeno, mater. Znaš da nisam razmišljao o tome baš. Dobro, ti si mi na prvom mjestu. Ja? Da, mislim, ono, kapiraš što ću ti kažem. Kroz jebanci ulažu. Ma ozbiljne laži, bre, pusti me. A ozbiljne, znam ozbiljne kad se ne dužiš. Ozbiljne obmane, ko ti pravi, prevario sve. Što može, ide to uverljivo, to su ti ozbiljne laži pre nas. Ovo što ja, kad te neko provali odmah, to ti nije laž, ti sprdnja. Ti razumeš šta ti ja pričam? Pa ja hoću da me provale. Zato se ja da neću da me, ti me ne možda izvališ. Nikad niko, kad ja hoću da nešto slažem, da je nešto ozbiljno, neko obman. Ja ti kažem, ko ti je najveća obmana ovde i laž cijela. Pa ne znam, ja ne ogovaram ljude, brate. Ne mogu ugovaranje, sad kaži priča. Ne znam, pa čuješ šta ti kažem, nisam razmišljao o tome jer me niko ništa nije slagao do sad. Da kaže da me baš znači, laže. Znači ti si sad odgovorio da sam ja, eto tako si. Ne govorio. Ti si nego... kao u fazonu zajebavaš se, razumiješ? Da, pa i ti se zajebavaš. Aj to ba, ali ja ne lažem. Se lažeš?
Kroz zebanciju. A šta sam slagao kroz zebanciju? A šta sam ja slagao? A, pitajte, ozbiljno, ajde, pitajte. Slagao si, brate, da nisi učestvovao u mašinici, da nemaš pojma. Dobro, to jesam. Šta, Marko? Koga? Tanja izašla, ja mislim, otišla do grada da uzme neke haljine. Dobro, ajde, to sam priznao. Ja sam sve priznao. Dobro, ali to je laga. A šta sam ja tebe slagao? Evo, reci, šta? Kroz zebanciju. Mene? Da, kroz zebanciju. Pa možda za naočare. Koje naočare? Jesam ti vratio naočare? Pa jesi kad sam ti ja uzao keš. Pa kad je Uroš izašao posle dva dana sam ih vratio. Da. Pa? Ali dok je on bio tu ti ih ne bi ni vratio. A znao si. Ne, e pa. A gde su bile? Gde? Šta gde su bile? Gde su bile naočare? Odakle ja znam gde su bile? Pa ti si mi ih doneo. Kralju, dao mi ih, rekao mi vrati, bori, izlazim. Šta? A to? Dobro, dobro. Pa odakle znam, to mi je rekao. Aha, pa tako mi reci. Pa jesam ti rekao tako? Da, sad si. Rekao si mi onda da su u Rajskom vrtu. Ko ti rekao da su u Rajskom vrtu? Ti, bre, kad smo sretali, rekao daj da te raspoložim. Majke mi si mi tako rekao. Zato što mi je on dao naočar i ja islonio. Taj jedan dan. Mislio sam da je ono još malo, ali nisam hteo. Vidio sam da si tužen i da ti trebaju naočar i ja sam te vratio. Znači ti neće kažeš ko je po tebi ovdje najveća obrana. Ne bi si rekao da sam ja najlažov, kao za svoj. Jo, eto opet ne kapiraš. A ne, pitan te, aj skapiraš. O, opet ne sad. Ajde, kaži mi, ajde. Pa, Jelena Golubović, realno. Jel? Pa ne znam, ja nju nisam skapirao. A ko je po tebi, ko je po tebi? Pa ko je po tebi, ajde. Pa, brate, majke mi nije da neće okaži, nego ne znam. Ja ću to da zadržim za sebe. Kad bude bilo, ja ću to da kažem. Ja bi ti rekao sam. Od njih nešto isprovocira. Ovo dvoje znam da poliraju. Od 500 do 1000 evra na mesečnom nivou treba. Ne može manje. Ako roditelji odakle, nemaju... Odakle? Da li su joj roditelji... Zašto te zva? Na, tu sam. Macu, macu. Čadro, nismo se dugo videli. Zdravo, macu. Zdravo. Kako si, macu, ti? Pa evo, danas nešto tmuran dan, nekako ispava mi se i ne spava mi se, sluša mi se muzika. I ne sluša ti se. Sluša mi se muzika. Pa rekla si, ispava mi se i ne spava mi se. Da, pa nešto. Pa sam mislio da ti se i muzika sluša i ne sluša. Sluša mi se. Sluša mi se posebna muzika. Moji omiljeni pevači, Aca Lukas, Peđa Medenica, Nedeljko Bajić, Baja, Rasta i tako. I moja pesma, naravno. A koja je neposebna muzika? Pa samo narodna muzika. Ili ove stare, od Halida Bešića, Muslimovića i tako to. Stare pesme ove. Novo sva. Maco, šta se dešava u kući? Pričaj mi, interesuje me sve. Pa nekako, dešavaju se malo, odnosi su nekako... Malo su baš pomješani odnosi. Samo da zatvorim vrat. Neko ne sluša. Da me neko ne sluša moje tračeve. Pa... Dešava se malo da su se ljudi pogubili nekako u prostoru, nemam pojma. Nema nekih iskrenih, šta znam, da kažemo emocija. Sve nekako nadrndano. Misliš da su sve emocije u kući neiskrene? Da, mislim da su jako neiskrene. To mi je baš onako i... Ne znam, moguće je to da budu iskrene, ali u ovom slučaju nekako sve više svađa. Da li to utiče zatvoreni prostor, da li... Ja ne znam, ali nekako sve je fake. Mislim da je borba u kući. Teodora i Anđel su vidjeli da nemaju šta da pokažu jedno bez drugog i onda su se pomirili.
nažalost, ispali bi i bliži se i subota svaki put i onda bore se za ostanak, valjda, u zadruzi. Sve je to nekako na silu. Nemam pojma, ne znam kako da vam objasnim to. Sve je na silu nekako. A da li ti imaš neku simpatiju, Maco? Pa iskreno, nemam simpatiju. Prijao mi je Bora, ali me Bora razočarao. Mnogo me razočarao svojim ponašanjem i tako da, što se tiče njega, nemam simpatiju, ali me razočarao. Jer ovdje u kući izgleda ja ne mogu da imam muško društvo odmah. Nekako, odmah me nekako muškarci žele da mi iskoriste nekako na neki marketinški način, na neki, ne znam. Ili da me povrede bilo kakvim svojim postupcima. Aj, ne mora biti marketing, nego ovako, kao ženu, kao drugo biće, žensko biće. Pa možda ako se malo potrudiš oko Bore, možda to i ne bude tako, Maco. Pa, iskreno, on treba da se potrudi oko mene, ne ja oko njega. Baš smo pričali nasamo i sve to, ali mislim da on treba da se potrudi oko mene, ne ja oko njega. On želi da bude. Misliš da se on ne trudi dovoljno? Da, on se ne trudi dovoljno. Baš tako, drvo. Baš tako. A ljudi, ja neću nikoga da vučem za rukav i da nekoga molim. Niti njega, niti bilo koga ovdje u kući. Bilo koga, ni Marka čak. Kog Marka? Ima ih trojica. Marka ovog Nikolića. Dobro, Maco. Da. I znači i Marku treba malo više da se potrudi. Treba. Treba da se trudim. Sa Jecom sam jedino ovdje u kući pričam, malo sa Sarom. Ali mislim da meni ovdje iskreno niko ne misli dobro ovdje u kući. Nekako su svi zli, pokvareni su. Niko mi ne misli dobro. Kako god mislim da ovo sve rade zbog realitija. Razumem te, Maco, potpuno te razumem. To su ti današnji muškarci. Da. Tako isto i napolju meni. Evo, oni ovdje rade to zbog realitija. Tako isto i napolju. Ja izađem napolje i svjesni su toga i moje popularnosti i sve. I napolju isto tako ne mogu da dam nekom da mi se približi, bilo koje muškar. Imam dva prijatelja, Saleta i Jakije i jednu drugaricu napolju. Ovo ostalo sve nekako, svi bi da mi budu prijatelji, ali da budemo i u nekoj šemi. I ja takve prijatelje ne volim. I sve je to nekako... Ljubav, Maco, koja te greje? Molim? Da li imaš neku ljubav da te greje? Pa iskreno, nemam ovdje ljubav da me greje. Grejem se sa jaknom samo. Znači, jakna ti je ljubav. Da. Dobro, Maco. Eto, baš mi je drago što se mogu s vama ispričati. Da li želiš još nešto da mi ispričaš, Maco? Pa nema ništa posebno, osim tih odnosa u kući nekako, eto. Vola bi da su malo odnosi iskreniji kod nekih ljudi. Eto, bila i sinoć igra istine, niko nije iskren nekako. I sve te veze u kući su mi totalno neiskrene. I taj čopor, svi isto razmišljaju. Ja bih volila kada bi ljudi u realitiju zasebno za sebe misli, a ne da i neko potapše po ramenu i da oni promijene mišljenje. To bi volila. Zašto ih malo time razdrmaš, Maco?
Zašto ih ja ne razdrmam? Zato što su oni davno udareni u mozak. I takvi ljudi ne mogu da razmišljaju. Misliš mokrom čarapom? Da, udareni su malo fiju-fiju. I onda takvi ljudi ne mogu da se povrate na staro. Nažalost, tako je. Dobro, maco. Eto. Hvala ti, maco. Hvala i vama. I puštajte nam neku drugu muziku. Dogovoreno, vidjet ću šta mogu da učinim povodom toga. Hvala. Tanja, jesi slušala? Drvo me zvalo. A? Pa ništa. Ja isto s njim pričam. Pričali smo, da. Jeste. Jer ja mogu teko da idem na šapnem ovim. Ćao sam malo s drvencetom. Drvence. Ljubav.